Neki od njih imaju samo 8 godina, a već pokušavaju da promene svet. Na bolje, naravno. Bave se veoma ozbiljnim temama. Dizajniraju kreativna ekološka rešenja na temu život na zemlji sa akcentom na očuvanje šuma, koje predstavlja 15. po redu među najvažnijim ciljevima održivog razvoja Ujedinjenih nacija. Šume su u stvari pluća zemlje, da tako kažem, i šume su nam jako bitne zbog kiseonika i ako ih sad budemo previše koristili, onda u budućnosti neće biti dovoljno šuma da ih onda koristimo za ono što nam je stvarno neophodno. Pravimo robota koji se zove Robit. On će da radi na solarnu energiju. Na taj način on će da uštedi električnu energiju, da sačuva prirodu. Robo Švaba ima nekako dva dela. Prvi deo su ove male bubice. One služe da one lete po šumi i gledaju kada neko seče drveće. One šalju nekim signalima poruku ovoj velikoj Big Švabi i ona to šalje šumarima i šumari dolaze i naplaćuju kaznu ovima što se čuku drveće. U izradi rešenja pomagali su i mentori. Događaj je jako bitan, tema je još bitnija, posebno u Srbiji gde se mi susrećemo sa masom ekoloških katastrofa, što reka, što šuma. Mislim da ako decu na vreme obučimo da čuvaju, mislim da ćemo dosta postići. Svoja rešenja deca su kreirala pomoću elektrokomponenti i drugih kreativnih materijala, kao i vizuelnih programskih jezika prilagođenih njihovom uzrastu. Sa prošlogodišnjeg dizajnatona u Holandiji rešenje koje su imale 4 djevojčice uzrasta 7 do 11 godina, to rešenje je zapravo pretočeno u jedan start-up. Znači, prosto bilo je dovoljno vredno, dovoljno relevantno da bi zaista preraslo nešto drugo. Kreativni načini učenja kroz igru uvek daju dobre rezultate, pa je tako pred žirijem bio težak zadatak. Zaista smo bili impresionirani zrelošću njihovog promišljenja, s obzirom na to da su imali jako ograničeno vreme, ali to samo pokazuje da oni imaju izuzetan potencijal. Razni prototipi ekoloških rešenja nizali su se jedan za drugim, a tri najbolja su nagrađena. I nismo mogli da verujemo da ćemo mi da pobedimo, ali nam je drago zato što smo na neki način davali ideje da pomognemo planeti i presrećni smo što smo pobedili. U danu kada su ovi mališani pokušavali da svojim idejama promene svet na bolje, mi možemo da zaključimo samo jedno. Deca vide genijalna rešenja tamo gde odrasli ne vide ni problem.